sad da siješ, sad da blisteš, sad da siješ. Da potamniš sunce, u oblak se skrije. Joj, kuku meni, kako si, Đuro? Vedro je jutro, vedar će biti dan. Zadovoljan sam. Ej, blago tebi, a ja sigurno ću još danas dušu ispustiti. I ju, majstore, šta se dogodilo? Joj, razboleo sam se pre sunca. Joj, kuku meni, nema me više na svetu. Jadni majstore, u carevini nema boljeg brica od vas. Kakva šteta, baš šteta. O, carevina, šta se nju tiče jedan brica? Šta je carevinu briga za najboljeg bricu? A ko kaže da sam ja najbolji? Nisam ja najbolji, najdarovitiji, ja sam najjadniji, joj, kuku mene, ni cara se to ne tiče, baš se njega i tiče. Kako to? On ne voli brice. Tako se priča. Sad je to tačno? Tačno je sve što se priča. Niste nikada bili kod njega, otkud znate? Joj, dobro je što nisam. Dosad sam bio živ i zdrav, inače... A šta inače? Ništa. A ako vas pozove? Mene? Pošaljite mene, majstore. Tako bih želeo da vidim dvor i cara. Hoćeš? Hoću. Neće se predomisliti. Nikada. Znaš li, jadniče, da car ubija svakog berberina čim ga obrije? Mene neće. Onda se spremi i idi u dvor. O, momče, zar si ti berberin? Baš žutokljunac. Na službi, gospodaru, zamenjujem svog majstora. Boli ga jetra i bole ga noge i perči. Dobro. Slušaj, izbrij me dobro, glatko, nek je lepo za oko. Ne brinite, odmah ću. Samo da naoštrim brijač. Ni dlaku neću propustiti. Lepo me obrij, da te hvalim. Nek svi znaju kakav si majstor. Kakve su ovo uši carske? Ti nešto reče? Imate jaku bradu, ali ne brinite, ja sam majstor. Evo već je gotovo. Šta si video dok si me sapunao? Imam li ja, car, nešto neobično na glavi? O, ne, vaša glava je divna. Okrugla je kao sunce što nas greje. I baš ništa nisi opazio? Govori. Ne, ničeg neobičnog nema. Ja vas poštujem, care. Ti si baš divan momak. Sad pođi u berbernicu svome majstoru. Reci mu da od sada samo tebe šalje u dvor. Ko bi to rekao? Ko bi samo pomislio? Ovo što sam video moram nekome reći. Ali kome? Tajna će uvek ostati skrivena ako je nikome ne kažem, ali muči me. Sad znam. Potužit ću se zemlji. Iskopat ću rupu i njoj ću sve poveriti. Zemlja jedino ćuti. Zemljo, čuj me. U cara Trojana uši su kozije, jareće. Tako, sad mi je lakše.
dugo si se zabavio, car te traži, svi dvorjani trče po gradu. Znači, utekao si. Ili se sakri, ili se javi caru. Idem caru. Možda hoće i glavu da mu obrijem. Došao si. Ti jedna alapačo. Čuješ li šta deca po ulici sviraju i govore? Svima si kazao šta si na meni video. A šta sam to govorio? Kome? Poslušaj. I trska i zova po polju pište. Na glavi carskoj uši su jareće. Valjda neće i car da mekeće. Video sam danas što video nisam. Ako me ko pita, jadan li sam? Poreći ću. Samo tebi, zemljo, tajnu moram reći. Čuješ li? Ovo su tvoje reči. Presvetli care, zemlja me je izdala. Kroz trsku i zovu je prosvirala. Rekla je ono što sam hteo da sakrijem. Znači, ništa na svetu nije tajna. Neka svako zna da su u cara Trojana uši kozje, jareće.